Dobro večer, dobrodošli. Vreme je za novo izdanje emisije Između redova, Međunarodni dan ljudskih prava. I danas je obeležen u svetu, ali i u našoj zemlji. No, čini se u našoj zemlji nekako sporadično, stidljivo. Međutim, povodom ovog dana ljudskih prava oglasio se i zaštitnik građana, gospodin Zoran Pašalić, koji je u pisanoj izjavi medijima rekao da se građani sve češće suočavaju sa nemogućnošću ostvarivanja elementarnih ljudskih prava, gotovo u svim oblastima. Ja sam kao novinar i urednik ove emisije pokušala da na ovu temu čujem i zaštiticu građana Niša, gospođu Sanju Stojanović, da čujemo zapravo kako stoje stvari po pitanju ljudskih prava ovde u Nišu. No, gospođa Stojanović se ponovo nije odazvala pozivu Belem i televizije. Podsjetit ću vas da je ona na ovoj funkciji već nekoliko godina, ali se retko ili gotovo nikako ne pojavljuje u medijima, tako da ćemo zaista ostati uskraćeni odgovora na pitanje kako se poštuju ljudska prava u Nišu kada su u pitanju javna preduzeća, javne institucije, lokalna administracija. Da li imate neku vrstu problema? Znate da ste u potpunosti u pravu, a jednostavno ne možete da ostvarite svoja ljudska prava. To je, dakle, tema večerašnje emisije. Gost u Belem i televizije, gospodin Igor Milosavljević ispred Pravnog centra Niš, osoba koja vrlo rado svima pomaže, svima vama koji se prosto nađete u nekom problemu, naiđete na neki zid ćutanje i ne znate više šta ćete da radite. Dobroveče, dobrodošli. Hvala što ste ovde. Hvala. Pre nego što pogledamo prilog, samo mi recite da li se i vi suočavate zapravo sa građanima koji su negde izrevoltirani, ne znaju više šta da rade, od koga da traže pomoć. Svakodnevno. Nažalost. Bespomoćni su, jel da? Da. Dobro. Utoliko je onda uloga ovih zaštitnika građana jako, jako važna. Ali evo, na nesreću, grad Niš ima takvu zaštitu građana koja se uopšte ne pojavljuje u medijima. Ne znam da li je grad urgirao da se ona ne pojavljuje u medijima, ne znam zaista. Izvinite, nisu, što sam vas prekinuo, nisu oni bespomoćni. Građani? Tako je. Njima samo treba objasniti im pomoći kako da ostvare ili da zaštite svoje pravo. A ko bi trebalo da im objasni? Pod 1.10. između ostalih i Pravni centar Niš. Dobro, to je ono besplatna pravna pomoć. Tako je, ali još uvek čekamo da se svi ti propisi koji bi trebali, podzakonski akti, da budu doneseni, da vidimo da budu doneseni i da vidimo kako uopšte možemo da funkcionišemo. Zato što tu postoji neke stvari koje iz lične prakse vi imate situaciju da vam neko dođe i da vi obavestite policiju da li ste vi ovlašćeno lice ili niste ovlašćeno lice. I da li će policija intervenisati u roku od 5 minuta ili neće intervenisati u roku od 5 minuta, nego u roku od malo dužeg perioda, kada već ta osoba izađe iz vaše kancelarije, zato što to nisu kancelarije kao što je kancelarija bilo koga ko radi u Centru socijalni rad, u tužilaštvu ili u policiji. Znači, imamo i te tehničke probleme, plus što imamo i neke druge probleme što se tiče finansiranja, gde se pravi razlika između advokatske komore i između udruženja kao pružaoca besplatne pravne pomoći, odnosno besplatne pravne podrške. Dobro. Hajde za početak da čujemo šta je rekao Zoran Pašalić, zaštitnik građana Srbije, na ovu temu, pa ćemo onda nastaviti razgovor upravo u tom pravcu. Slušamo prilog. Međunarodni dan ljudskih prava građani Srbije u velikom broju i ove godine dočekuju suočeni sa narušenim ili teško ostvarivim pravima u oblasti ekonomskih, socijalnih i imovinskih prava, ocenio je zaštitnik građana Zoran Pašalić, a prenosi Kurir. Netolerancija i nasilje kreiraju nedovoljno bezbednu sredinu i traže dodatne napore države i društva kako bi prava svakog pojedinca bila u punoj meri ostvarena, konstatovao je Pašalić u pisanoj izjavi. Kako prenosi Kurir, Pašalić je rekao da građani upozoravaju na svakodnevne povrede njihovih prava i sloboda, zahtevajući da se u njihovom svakodnevnom životu poštuju zajamčena prava. Poražavajući je, ukazuje Pašalić, da svako 600 dete u Srbiji je korisnik usluga socijalne zaštite. Iznosi dečeg dodatka i novčane socijalne pomoći ne mogu obezbediti ni najosnovnije dečje potrebe, a zaštiti građana godinama unazad upozorava na nedovoljan broj usluga i servisa za decu. Područje medijskih prava i slobode i javnog informisanja karakterišu govor mržnje i česti napadi na medije i zaposlene u medijima, što ugrožava njihov položaj. Atmosfera zagađenja mržnjom i netrpeljivošću vodi unižavanju njihove profesije. Zaštitnik građana inicirao i privodi kraju uspostavljanje platforme
koja će evidentirati sve napade na novinare i za koja će svojim autoritetom stati medijsko udruženje i asocijacije, poručio je Pašović. Jedan smo u studiju, dakle i novinari su definitivno ugrožena vrsta i sve češće se novinari napadaju sa raznoraznih strana, ali to nije tema večerašnje emisije. Da vidimo koliko građana je posjetilo Pravni centar Niš u nekom prethodnom periodu i na šta su se najčešće žalili? Pa za ovu godinu ja ne mogu da vam kažem, ali u prethodnoj 1735 Dobro. Osoba je bilo u Pravnom centru Niš. To je ogromna cifra. Ogromna cifra. Pa otprilike 15 do 20 ljudi dnevno. Mi imamo od 2011. pa na ovamo. Pogotovo sad kad se zakon doneo, kakav je donet, broj ljudi koji dolaze ne opada, znači identičan je. Pokušava da se pomogne svakome. Negde ima elemenata, negde nema elemenata. Negde su ljudi došli tako što jednostavno žele da nešto urade što je nemoguće, a negde gde zaista imaju ozbiljne probleme, zato što da li zbog nekog zida koji je postavljen ispred njih, koji se tiče administracije, ili zbog zida koji se tiče njihovih finansijskih mogućnosti, oni ne mogu da zaštite i ostvare svoje pravo. Kada kažete zbog finansijskih mogućnosti, da li se dešava u praksi da su u potpunosti u pravu, ali jednostavno ne mogu da krenu u neku parnicu zbog toga što su sudske takse visoke, pa ne mogu da dođu do pravde na sudu? Primera radi. Da li se žale, recimo, na rad javno-komunalnih preduzeća, na, recimo, zakon o obligacionim odnosima koji se možda ne primenjuje u nekim preduzećima? Naravno, dešava se da ljudi jednostavno koji su korisnici novčane socijalne pomoći, jer nisu stvarali čak ni uslove za penziju, da dođu u situaciju i da im se pojavi neko ko je njihov prvi komšija, koji je kupio plac ili kuću, i da uđe u njihov posjed i da kaže uzmi tuži me ako imaš pare. I šta onda? Ništa. Neki od njih dođu u pravni centar, pa onda radimo... I kaže, nemamo para, šta? Pa ništa onda radimo za džabe za njih i ne može niko da ih ugrožava, ne može niko da ih maltretira. Ako se to nekom ne sviđa, meni je zaista žao, ali to da njih neko ugrožava i maltretira zbog toga što ljudi ceo život su živjeli pošteno i zbog toga su došli u situaciju u kojoj su došli i da neko može da ih maltretira i da ih zlostavlja, to dok postoji Pravni centar Niš i dok ja radim u njemu, biti neće. Jasno. E sada, kada, ako se orijentišemo, u ovom prilogu nismo zapravo čuli, ali sve veći broj napada na žene, govorimo dakle o žrtvama nasilja u porodici, vi ste inicirali zapravo jedan projekat koji se tiče upravo pružanja pravne pomoći ženama, ali ne samo ženama, naravno to se može odnositi i na muškarce, je li tako, žrtve nasilja u porodici. I napisali ste jedan dopis svim preduzećima u Nišu, je li tako, ali i relevantnim institucijama u Republici. U Republici. Da li je bilo odgovora? Jeste, jednog komunalnog preduzeća da nemaju finansije da to... A šta je vaša ideja, inače, objasnite? Ideja je da se prvo deluje preventivno od strane stručnih ljudi, da svako od onih, da kažem, adolescenata, da mogu da dođu u školu i da shvate da to nije sramota i da tamo u stručnoj službi kažu ukoliko postoji nasilje u porodici. Ne nad njima, nego između oca i majke, ukoliko postoji. Da bi se vršila preventiva. Mi imamo jedan zakon koji je, nije loš, ali zakon koji je generalno ima odmazdu kao sankciju. Zabrana prilaska, zabrana komunikacije, posle toga ide zatvor. Posledica tog zakona, vi imate statistiku, koju ne bih želeo da se bavim, koliko imamo više smrtnih slučajeva kao posledice nasilja u porodici nego što smo imali pre donošenja tog zakona. Jer se ljudi, ja idem u zatvor, pa idem u zatvor. Izvršit ću teže delo nego lakše. Znači, treba i psiholozi, ne samo pravnici, nego psiholozi i psihijatri
da vidimo penologija je nauka o kažnjavanju, gde se kao jedna od elementarnih stvari stavlja resocijalizacija, znači popravljanje izvršitelja i preventiva kao takva. Znači da ne dođe do izvršenja krivične, da sankcija kao ona koja je predviđena zakonom, da bude takva da se krivično delo ne izvrši, odnosno da ukoliko ga neko izvrši, da se resocijalizuje, to jest da kad izađe, mislim, kad izdrži kaznu, kad izađe, oprostite na izrazu, kad izdrži kaznu, da više to delo ne ponovi. A pogledajte koliko mi imamo povratnika. Veliki broj, da. Znači, ideja je preventiva na prvom mestu, ali vi ste svima vam pisali, samo vam je jedno preduzeće odgovorilo, je li tako? U roku od 3 dana, da. Grad Niš? Nemam odgovor. Nema odgovora, da. Dobro, uprkos tome što recimo Pravni centar već godinama unazad pruža besplatnu pravnu pomoć građanima i negde ste poznati ovde u Nišu da pružate te pravne usluge. Nije bilo nikakvog projekta za vas konkretno? Pa ne, ovo nije samo projekat. Ovo je dugoročan program koji Pravni centar ne bi radio sam. Pravni centar bi radio, postoji nekoliko protokola koji su potpisani sa Centrom za socijalni rad Sveti Sava u Nišu. Znači, sa stručnim ljudima, ljudima koji su edukovani, ljudima koji to rade svaki dan, mi bismo to skupa radili. Ne bi to Pravni centar radio samostalno, pa sada kažete, to je nešto što ćemo mi da odradimo godinu ili dve, da uzmemo pare, da ih properemo, ja se izvinjam na izrazu, i to je to. Nego da se to radi dugoročno u saradnju sa jednom izuzetno kompetentnom institucijom i ljudima koji tamo rade, Centrom za socijalni rad Sveti Sava u Nišu, i ljudima koji svakog dana to rade, da li kao pravnici, da li kao psiholozi, da li kao sociolozi, sa svima njima da to radimo zajedno kako bi se preventiralo. Jasno. I smanjio broj upravo nasilnika. Tako je. Ali šta pokazuje vaša finansijska konstrukcija? Evo sada se pravi zapravo budžet za narednu godinu i sada je pravi trenutak za tako nešto. Za grad Niš. Novembra meseca, sredina novembra je svima poslata molba što se toga tiče. Ako se izuzme jedno komunalno preduzeće koje je reklo da nema novca, ostali nisu odgovorili na to. Pa da vam kažem nešto, iskreno. I da niko ne odgovori. I da ne daju novac, sledeće godine ćemo da radimo više nego što smo radili ove godine. Jasno. Dobro, pravimo pauzu, gledamo reklame pa ćemo onda nastaviti razgovor. Dobrodošli nazad, pratim se između redova. Otvorimo i brojeve telefona za vaše pitanja. Gospodin mi televizije, gospodin Igor Milosavljević ispred Pravnog centra Niš. E sada, gospodin Milosavljević, ponovo ću vas vratiti upravo na onih 1735 osoba koje su potražile pomoć od vas u prethodnoj godini. I tada ste rekli da je tu bilo različitih slučajeva, ali između ostalog ljudi dolaze kod vas i zbog nekih komunalnih problema. Je li tako? Imali ranijih godina smo imali tu vrstu problema da se od građana naplaćuje ono što je zapravo po zakonu o obligacionim odnosima zastarelo, a jednostavno mnogi nisu upućeni u to, pa na kraju priznaju čitav taj dug. Da li sada sa tim više nema problema? Ima problema i dalje sa tim. Tako, dobro, da. Kako? Mi smo prošle godine imali još nešto, oprostite molim vas na digresiji, krajem prošle godine mi smo imali sa Poreskom upravom u Nišu taj problem. Dobro. Gde kasnije... Govorite o lokalnoj poreskoj administraciji, tako govorite o porezu na imovinu. Tako dobro. Je, gde je priznato ljudima koji su podneli žalbu i gde smo napisali to što smo napisali, gde je njima jedan, naravno, u onom delu u kome jeste dug zastareo, bio otpis i pripadajuća kamata. A bilo je pokušana naplata. Hoćete da to malo razjasnite i da kažete šta je to lokalna poreska administracija žela da naplati, a po zakonu nije smela? Da li su to ona dugovanja koja su starija od 5 godina? Da. To. Znači, hoćete da kažete da je neko imao dug od pre 10 godina, po zakonu oni ne bi smeli da traže naplatu tih potraživanja starih od 5 godina. Oni bi morali da donesu rješenje da je taj dug zastareo zato što tako piše u zakonu. I oni koji su uložili žalbu, njima je žalba prihvaćena, a oni koji se nisu setili... U onom delu u kome je ta žalba osnovana je bila apsolutno prihvaćena
a oni koji se nisu žalili, sa njima već pravni centar nema komunikaciju, tako da ne znam, verovatno su ljudi ili platili ili je to otišlo na izvršenje. Halo, dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, izvolite. Kakva su vaša ljudska prava? Da li su ispoštovana u svim segmentima? Nisu ispoštovana. Prvo da pozdravim vas i vaše gosta, mog dragog prijatelja Igora, koji mi je više puta pomogao. A evo, javljam se da bi ovaj naš Niški okrug čuo i da bi se, ako možemo, nekako organizovali da postaknemo ovu državu, da ova naša prava koje imamo, koje nam uskraćuje, da nam ostvari. A i vas bih zamolio, ako mogu da dođem kod vas, da prezentujem 5-6 pitanja koje mi agencija, radi se o restituciji, vrlo dobro znate, više puta sam vam govorio, zašto agencija za restituciju nema javnost u radu, evo unazad 2-3 godine, ama neće reći da kaže u vezi sa restitucijom. Dokle se stiglo, šta se planira, a najbitnije, kad će nam isplatiti ono što ne može da nam vrati. Da, da. Dobro, ja ću pokušati ponovo da stupim u kontakt sa njihovim filijalom ovde u Nišu i da vidimo da li može neko da dođe da gostuje i da odgovara upravo na ta pitanja. Dokle se stiglo sa restitucijom i naravno jako važno pitanje ne samo za vas, nego za mnoge Nišlije. I ovo je također u domenu ljudskih prava. Imamo zakon, ali diskutabilno je kako se on primenjuje u praksi. Slušamo narodnog gledalca. Halo, dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, izvolite. Jedno principijalno pitanje. Izvolite. Zakon o obligacijama kaže da dugovi zastarevaju za godinu dana. Tako je. Kasacioni sud kaže da za sve važi osim za distribuciju. Da li sud treba da sudi po zakonu ili po mišljenju kasacionog suda? I ko treba da štiti građane u ovom slučaju? Hvala. Samo toliko hvala. Hvala, hvala. Odmah krenite od struje pa ćemo se vratiti na restituciju. Pa dugovi zastarevaju za godinu dana, ali vi tu imate jednu stvar koja je vrlo problematična. A to je da distribucija kaže mi nećemo da vas utužimo, ja se izvinjam što ovako pričam narodski, mi nećemo da vas tužimo za dugove koji su preko godinu dana, ali zbog toga ćemo da vam isključimo struju. Može da se desi slučajno da vam otpadnu plombe, a onda ćemo da vam tražimo da platite sve dugove kako bi vas priključili ponovo na EDA mrežu, plus kupovina novog brojila i ostali troškovi koji idu s to. Tako da mi imamo tu jedan veliki problem što sve ono što bi trebalo da bude jasno, vrlo jasno definisano, ne samo što se tiče distribucije. Ako neku distribuciju prima platu, a nije tužio mene jer sam dužan, on treba da snosi odgovornost, a ne da dođe meni da otpadaju plombe od straha kad se pojave lice koje očitavaju brojilo. Mislim, kao što su ljudi pominjali u pravnom centru Niš. Što se tiče restitucije. Mi imamo naturalnu restituciju koja je izvršena tamo gde je mogla da se izvrši, znači vraćanje onoga što je oduzeto u nepokretnosti za ono što je vraćeno vlasnicima, odnosno naslednicima vlasnika, ukoliko oni nisu živi. Što se tiče naknade, za to država treba da ima novca, a kad će država imati novca, to je pitanje. Isto je to kao kad je u pitanju konfesionalna restitucija. Kad je u pitanju, recimo, crkva. Vi imate tamo gde sve što je moglo da se vrati, vraćeno je. Gde je moglo da se zamenska restitucija izvrši, zamenska restitucija i ovde je izvršena. Međutim, što se finansijskog naknade tiče onoga što je oduzeto, država jednostavno finansijski očigledno da trenutno nije u situaciji da to uradi, a kad će biti u finansijskoj situaciji da to uradi, to je pitanje. Dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, izvolite. Zvani Zlatko, ako može jedno pitanje za gospodina. Može, izvolite. Imam problem 5,5 godine kako sam se razveo sa
bivšom suprugom. Dve devojčice su sa mnom, jedna je sa njom. Imam presudu pravosnažno dve godine, treba da vidim svake meseca po tri dana da bude dete kod mene. Ta presuda samo jednom je, samo jedno je ostvareno u dve godine. Samo jedno sam dete video. I me taksiju isto ne plaća pet godine. Za 9 meseci sam je tužio, dobio sam je posle 2 godine tuženje da mi na uslovnu kaznu i da mi plaći metaciju. Sada sud mi je dodelio advokata za dete, zato što dete je maloletno. I sad taj advokat mi prvo je rekao da će da je nabiju zatvor, reći ovo ako ne plati, a sad mi kaže da je ne tužim, da ne mogu ništa da uradim i da više ne dolazim kod njega. A ja nemam dovoljno novca, pošto primjer imam socijalno i što samohrani otac sam zve maloletne dece, da angažujem advokata. Da opet traži da tužim opet za ostalo što ne plaći metaciju. Evo, i to me interesuje, šta da radim i kako da. Dete Radenko i to je stalno sudi u Sopu, pošto je ona se preuzela tri put posle mene trenutno u Sopotu. Ona mi kaže ja ne mogu i ja se ne kaznila jednom, a umeđu vremenu dete se razboli zadnje dve godine i treba da ide na magnetnu rezonancu. Celu godinu na dete ne može da nađe vreme da vodi na magnetnu rezonancu. I ne znam šta da radim, dete je u lošem stanju i doktorka kaže njena naša snežana se zove tamo u Sopotu i učiteljica isto kaže da dete po posebnom programu radi i ništa ne mogu raditi da pomognem detetu. Da, razumem. Znači, jednom sam ga samo video po sudskom presudom. Sada radim, ne znam. Da, hvala vam. Evo, čućemo odmah Igora. Jako bolno pitanje, jako teška tema. Samo da čujemo narodnog gledaoca pa ćete onda dati savjet šta naš gledaoc zaradi. Halo, dobroveče. Dobroveče. Da li ste tu? Halo. Hajde, probajte još jednom, molim vas. Dušice, ja se izvinjam i vama i gledacima. Bih zamolio gospodina, ako možemo se čujemo na broj telefona 060-14-111-80, zato što su to neke stvari koje ja mislim da baš ne bismo ovako trebali da razgovaramo. Postoji tu mogućnost, a ponašanje bilo kog svog kolege ne bi da komentariši nikad. Jasno. Znači, broj je 060-14-111-80. Ponovit ću ga ja i na kraju emisije. Da, uvek može se čujemo. Možemo i neposredno posle emisije se čujemo. Gospodin da me pozove. Isti taj broj. Oprostite, molim vas samo. Ko nema kredita, dovoljno je samo da pozove, da prekine, da pošalje poruku ili to je i Viber broj da pozove. E, da, može. Ako je Viber, da. Tako je, da. Čućemo se u svakom slučaju i sve što može da se uradi, uradi se. U redu. Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Grozila te i telefona. Izvolite. Ne znam, ja ću pokušati da 2009. sam dobila stan nas devetor u Nišu. Smo dobili stanove u zakup. Radnici pošte. Ja sam otišla u penziji u 60 godina, 2012. I 2014. nisam imala pravo na produženje ugovora jer sam napustila radnu organizaciju. Sada opet su produžavali ugovore sve na 5 godina. Kolege koji su još u radnom odnosu, oni su produžili opet ugovor. Ja opet nemam pravo na produženje ugovora. Znači 10 godina živim u stanu. Koja su moja prava? A poreski obveznici smo svi jer su nam odmah naredili da se prijavimo u poreskoj službi. I svi normalno dobijem poresko rešenje koje moram da platim. Svakog meseca dobijem zakup. Zvala sam, pitala koje je moje pravo. Kaže, mogu da vas izbacim iz stana, ali pošto redovno kao plaćate sve svoje obaveze, u stanu ste još uvek. Ali 10 godina, ja dva puta već nemam pravo produženja ugovora jer sam otišla u penziju. Evo, čućemo, da. Hvala vam puno. Hvala. Pa ja bih morao da pročitam odgovore, da pročitam ugovor da bih mogao da odgovorim na to pitanje. Dobro. Da vidimo šta je napisano. Ti ugovori su više ili manje tipski, to su pisali i druga preduzeća, neka od njih sada više nisu aktivna, neka jesu.
ali bi bilo dobro da se pročita ugovor da bismo videli šta je uopšte zaključeno između zakupoprimca i zakupodavca. Dobro. Sve u svemu da se naša gledateljka javi vama na da donese broj telefona, ugovor. Tako je. Ponovit ću ja na kraju broj telefona. Halo, dobroveče. Dobroveče, Duše. Dobroveče, poštovanje, izvolite. Poštovanje. Evo ovako, imam jedno pitanje za vaše gosta. Imam izvršno rešenje na osnovu diskriminacije. Gdje je država bila u roku 15 dana da meni isplati određenu sumu novca. Međutim, prošli su 7 meseci. Niti imam odgovor države. Od koga ja da tražim? Da. To je ono za dnevnice. Da li ovi izvršitelji postoje za narod ili postoje samo za državu ne postoje? To mi nije jasno. Evo, čućemo sada Igora. Halo, dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, izvolite, gospođo. Poštovanje vama i advokatu. Htela sam da pitam koje su moja prava advokata. Ja sam onkološki bolesnik gde sam 4 puta operisana. Sad trebam 5. put na operaciju. Doktor mi je dao sve analize koje trebam da uradim. Ja sam to nekako na jadite jade sve završila, i laboratorije, i anestezijologa i sve. Kad sam otišla kod hirurga koji treba da me operiše, on je rekao da ne može za 6 meseci jer dnevno po jednog operiše. Pitam ga koji je razlog zbog čega. Ništa mi nije rekao, ništa mi nije napisao, zašto sam radila te papire bolesna, a šta da čekam za 6 meseci, šta će tu da se iskomplikuje i zašto mi je tražio sve te nalaze kad me odbio, kad mi je rekao da ne može. A koji je razlog, koje ja prava imam, 30 godine sam radila, da ne mogu da izvršim operaciju koju već to 5. puta treba da idem. Nemam gde da idem, jer to je njihovo. Kad oni ti kažu, oni te sude, oni te tuže i 6 meseci sa karcinoma da ja čekam, neka mi advokat kaže šta je i šta može. Hvala vam, da. Hvala vam puno, hvala da. I ovo je vrlo delikatno pitanje. Jeste, zbog toga je zakon uveo instituciju zaštitnika prava pacijenata. Dobro, samo da kažem našoj gledateljki da će sutra upravo zaštitnik prava pacijenata biti gost. Sutra od 18:15 postavit ću mu ovo pitanje da li je normalno da onkološki pacijent čeka na operaciju 6 meseci. Za mene je to neverovatno. Doduše, ne znamo koji karcinom je u pitanju, ali kako god, šta god je u pitanju, 6 meseci je nemoguće da se toliko čeka. U stvari, ne bi smelo nikako. Je li tako? Pa, ljudski gledano, da. Mislim, sad kao pravnik da neko komentariše da li neko treba čekati na operaciju ili ne kao čovek, to je lekarsko pitanje, ne pravno, ali svakako da ne bi trebalo. A zaštitnik prava pacijenata je upravo i uveden kao institucija i kao ustanova u naše zakonodavstvo. I ranije je to bilo po ustanovama zdravstvenim. Sada je to na nivou grada i on apsolutno ima neka ovlašćenja kako bi mogao se... I on zapravo postoji kako bi pomogao upravo ovakvim ljudima. I evo sada vi mene da pitate da kojim slučajem imam neku vrstu problema ove vrste. Ja ne bih znala gde se nalazi zaštitnik pacijenata. Ja ne znam gde se nalazi zaštitnik građana i to govori o tome, ja kao novinar ne znam, govori o tome koliko su ove institucije zastupljene u medijima i koliko zapravo oni rade na tome da pomognu upravo ljudima. Je li tako? Ja ne znam gde se nalazi zaštitnik građana. Jel vi znate u kojoj kancelariji, gde se on nalazi? U Nadi Tomić preko puta policije, gde je i kancelarija za dijasporu. Aha, dobro. A Kancelarija za dijasporu je to radi, funkcioniše? To je, ne znam, mislim... A tamo se znači nalazi zaštitnica građana. Dobro, eto vidite, ja to ne znam. Dobro. Ali evo, sutra ćemo videti, pitaćemo zaštitnika prava pacijenta na koji način naša gledateljka može da dođe do njega i da potraži savet, odnosno pomoć. Jer ovo sve što mi pričamo, ja se vam izvinjam, oprosti, molim vas,
Ja sam pravnik opšte prakse. Dobro. Znači, različita pitanja, evo i sad u ovoj emisiji su bila. Dolaze ljudi koji se razvode, dolaze ljudi koji su imali nasilje u porodici, dolaze ljudi zbog različitih problema, imovinsko-pravnih ili porodičnih. Sve se to radi u Pravnom centru Niša. Ali postoje ljudi koji su specijalisti. Jasno. Znači, zaštitnik prava pacijenata je specijalista. Ja ne mogu da pričam u ime svog kolege koji bi trebao da zna 10 puta više minimum u odnosu na mene. Možemo, imamo dvoje gledaca na liniji, pa vas zbog toga malo ubrzavam. Izvršna sudska presuda u vezi diskriminacije. U pitanju su borci. Jesu. Ne mogu da naplate. Da. Oni su radili donete presude da su oni diskriminisani. Međutim, koliko ja znam, s obzirom da to oblast nije koja se bavio Pravni centar Niš, oni jesu dobili presudu da su diskriminisani, naplaćena je ta vrsta troškova. Međutim, naknada za diskriminaciju mislim da nikada nije određena nekome, a nisam siguran u to, zato što bi to trebalo da bude sudska presuda, da država nekome treba da plati naknadu zbog toga što je diskriminisan. Znam da su naplaćeni troškovi onih koji su zastupali, ali konkretno da je neko dobio naknadu, za to zaista nisam siguran, a mislim i da nije. Idemo na naredne dva uključenja. Halo, dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, izvolite. Hteo bih da postavim gospodinu zaštitniku pravnika jedno pitanje. Izvolite. Ja sam radio kod privatnika. Dobro. Gde mi je pola novac dao na ruke, a pola uopšte mi nije isplatio. I onda on je radio, mi smo troje bili prijavljeni u ta firma. I onda ona vodi to, a oni su partneri sa tim radnikom. Sa tim kolegom koje smo radili. Ja sam ih tužio. Međutim, on svog partnera navodi kao za svedoka da je meni sve to isplatio. Ja sam tužio i sad on njega navodi. Kakva ja prava imam, kome mogu da se obratim da meni tu pomogne? Evo, čućemo, da. Hvala vam, hvala. Slušamo naredni problem. Halo, dobroveče. Dobroveče. Halo. Izvolite. Vi ste u programu, izvolite. Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Jel se čujete? Da, da. Čujete, da. Čujemo vas. Imam primetu u vezi rada katastra. Dobro. Ja sam nakredno rješenje dobila sa greškom njihovom i zamolila sam ih za tu njihovu greške u katastru nastala, pripisali su mi još 6 kuća. Ja sam ponela dokaze i sve što su tražili da te kuće iz komšiluka nisu moje i čekam više od godinu dana na to rješenje. Zapelo je kod načelnika na potpisu od marta meseca ove godine. Rečeno je za mesec dana će dobiti rešenje, međutim, od sada ništa. Bukvalno čute. Interesuje me šta sada da radi. Dobro, hvala vam, hvala. Hoćete prvo u vezi katastra? Pa ako čute, uvek ima leka za čutenje administracija, to je da se napiše urgencija onome koji je nadležan za rad tog organa, u ovom slučaju katastra u Nišu. Ukoliko se on ne oglasi, imamo nadležno ministarstvo, tako da uvek može da se napiše urgencija. To košta samo jednu poštansku marku da se napiše. Dobro, da. I da se pošalje. U stvari, ako se predaje u Nišu, ne košta ni jednu poštansku marku, jer može na šalter da se predaje. Dobro. U vezi ovog prethodnog slučaja, pola na ruke, pola nije isplaćeno. Radnik, kolega, svedoči u interesu poslodavca. Kako u takvim situacijama? Teško. Pa da vam kažem nešto. Kad je u pitanju zakon o radu, to može da se pogleda i radnik koji radi na crno, on je odgovoran zbog toga što radi na crno. Bez obzira što mi živimo u situaciji u kojoj živimo u Srbiji. Znam da je ovo vrlo ružno što ću da kažem, ali postoji ta vrsta odgovornosti. Kako je isplaćivano, kakvi su bili dogovori, šta je bilo usmeno, šta je bilo pisano. Ako je uopšte nešto bilo, u stvari jeste nešto bilo pisano, čim je to isplaćivano, sigurno da je bilo na papiru. To moramo da vidimo šta je u stvari
mogu se ostvariti, a šta nije. Zato što pravnici, niko od nas nema čarobni štapić. Mi imamo samo hemijsku olovku. Ako neko nekome kaže da ima čarobni štapić, taj treba debelo da beži i daleko da beži od toga komu to priča. Savet našem gledalcu da se obrati vama. Ipak ovako da dođe do vas, ponovit ću broj telefona da vas pozove. Pa to da uvek da možemo da pogledamo i da. Gospodin i svi kome je potrebna pravna pomoć mogu da dođu da je dobiju besplatno u Pravnom centru Niš. Da na prethodno zakazivanje na broj telefona 06014111180 da bismo izbegli, sad je hladno vreme, čekanje i nije baš mnogo uslovno da ljudi dolaze i da čekaju po sat i kusur vremena. Sve što možemo, sve ćemo da uradimo ako je to realno ostvarivo. Tako. I poslednje dva uključenja. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Idemo na naredno uključenje. Halo, dobro večer. Jedna lica. Dobro večer. Koja se nalaze u okružnom zatvoru? Morate iz početka, molim vas. Nismo vas od početka slušali. Ja imam jedno pitanje. Kažite. Evo je od početka. Osuđena lica da. Koja se nalaze u okružni zatvor Leskovac. Dobro. Jedina lica za koja se potražuju računi za nabavljenu robu, odnosno za poljoprivrednu robu. To je kao paradajz, krastavac, papričici i tako dalje. Pozvao sam sve zatvore, čak i u Beogradu smo zvali za izvršenje krivičnih sankcija. Dobro. Niko ne zna, ni član, ni stav, ni službeni glasnik po kom je to donešeno pravo. Jedino Leskovčani. Dobro. Interesuje me da li možete da mi kaže gospodin po kom službenom glasniku Republike Srbije postoji neki član stav da oni istražuju račun odakle je nabavljena roba. Koja je uzeta iz prodavnice? Odnosno samo proizvodi koji su sa poljoprivrede. Mm-hmm, dobro. To je jedino u Leskovcu, samo Leskovac. Znači samo... I tamo sasipaju ti sve u jednu kesu. Ako imaš 10 proizvoda, sve ti se sipa u jednu kesu kao za prase. To je sve. Dobro. Hvala vam. Igore? Pa to odakle potražuju račune i kako potražuju račune i ako su to, ja baš nisam najbolje razumeo. Da li su to paketi koji su doneti licima koji su na izdržavanju kazne zatvora? Ako to jesu, onda računi apsolutno nisu potrebni. Znači, donose se paketi, u tim paketima se nalazi ono što se pregleda i što se proveri da se nešto ne unese unutra što ne bi smelo da bude u okviru zavoda za izdržavanje sankcije. A zaista to da se traže računi, ja to nisam čuo da se bilo gde traže računi. Znači, vi možete da donesete i televizor, niko ne traži račun kada osuđenom licu donesete televizor da je to u vašem poslu. I evo, stigli smo do kraja večerašnje emisije. Dakle, danas je Svetski dan zaštite ljudskih prava. Šta možemo da poručimo gledaocima? Da se bore za svoje ljudska prava, jer ako se oni ne budu borili sami za sebe, niko se drugi neće boriti za njih. Živimo u teškim vremenima gde su svi nešto okrenuti sebi, njih briga za druge, što je zaista jako loše. Moramo da vodimo računa jedni o drugima, je li tako? Pa ima još jedna stvar, a to je da bih ja najlepše zamolio gledaoce da narodski rečeno, ne vodim vodu na svoju vodenicu, odnosno na pravni centar Niš. Dobro. U Srbiji je 9 organizacija registrovane u različitim oblastima. Dobro. Za pruženje, plus advokatska komora, naravno, kao najbitnija, i advokati, da ne čekaju. Znači, ako je njihovo pravo ugroženo, mi smo u nekom delu, ono što svih ovih godina vidim, mi smo malo lenj narod kad trebamo nešto da uradimo. Znači, ne treba čekati. Ne treba, ako imate 8 dana da pišete žalbu, nemojte 7. dan da odete u pravni centar ili bilo gde drugde.
dođite prvog dana ili pozovite prvog dana, pa dođite drugog dana. Da ima dovoljno vremena da se to uradi kako valja. Nikako ne čekajte poslednji trenutak. Da, nikada. Da. Ako vas neko ugrožava, iste sekunde, prijavite to. Ako neko nema od onih koji bi trebali, koji su plaćeni od strane države, ako nema sluha za vaš problem, imate nas koji smo registrovani u Ministarstvu pravde, pozovite nas. Imate advokatsku komoru, pozovite nju i zaštitite sebe. Mi smo u obavezi da radimo za građane i ta registracija nije privilegija. Ta registracija, izvinite samo da to kažem, to što je nas devet registrovano, pričamo o udruženjima, ne o advokatskoj komori, to nije privilegija. Mi ne dobijamo novac i nismo plaćeni od strane države. To je naša obaveza da radimo za građane Republike Srbije i da svakome pružamo pravnu pomoć u skladu sa njegovim potrebama. Jasno. Da ponovim broj 060-14-111-80. Znači 060-14-111-80. To je Pravni centar Niš. Igore, hvala vam puno na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Hvala vama, poštovani gledaoci. Vidjet ćemo se ponovo sutra od 18:15. Kao što ste već čuli, gost Zaštitnik prava pacijenata. Prijatno večer.